Jedno posebno mesto u Beogradu u kojem mnogima bilo gastronomska i hedonistička oaza obeležilo je nedavno 35 godina postojanja. U restoranu Tabor okupilo se mešovito društvo jer su mlade generacije preuzele vođenje ovog kultnog mesta. Za dugogodišnjeg vinskog prijatelja kuće, kompaniju 13. jul plantaže, domaćini su napravili i unikatnu bocu vina, a plantaže su uzvratile kvalitetnim odabirom vina za posebno veče. Izazova je mnogo u ovom poslu, a evo koji su najveći za naslednicu mesta koje pamte mnoge generacije. Prvi izazov je opravdati poziciju koju sam ja dobila ovde s obzirom da sam žensko. Veliki izazov, pošto se uglavnom ovaj posao pripisuje nekakvom muškom svetu. Pa nema ništa teško u poslu kada ga volite. Malo je teško ostajanje noću, dugo, onda opet ujutro rad, ali kada je atmosfera, dobro je, kada su ljudi zadovoljni, nekako vam prebaca tu pozitivnu energiju i daje vam energiju za naredne dane i sve naredne uspehe koje ovde nižemo, nadam se, i nizali smo sve ove godine. Da li u restoran Tabor više navraćaju žene ili muškarci? Pa moram priznati više žene, da. Što mi je jako drago, zato što to znači da smo mi restoran gde se žene osjećaju prijatno i dobro. Tabor je ekskluzivni restoran i ima ekskluzivnu vinsku kartu i ekskluzivna vina. Ovde su plantaže koje su vaš dugogodišnji prijatelj i kod vas mogu da se nađu plantažina i vrhunska vina, je li tako? Jeste. Mi imamo skoro kompletnu ponudu plantaža u restoranu. Imamo saradnju sa njima, predivnu saradnju i sad već mogu da kažem veliko prijateljstvo sa plantažama 13. jul, već 35 godina od prvog dana sarađujemo sa njima. To čak ne mogu saista da nazovem više saradnjom jer mi se svi poznajemo, međusobno družimo se i privatno. I evo i čak i ovaj događaj, oni su zaista uveličali svojim vinima večeras i predstavom neke nove linije njihovih vina. I izašli su u susret da eto sponzoriš ovaj događaj u vinu kod nas, što je nama izuzetno drago. Znaš šta, bila sam krstnički kad sam bila jako mlada, a mislim da sad ja sve postao bolji i bolji kao što sam i ja bolja. Znači ja sam kao vino. Da, ja zrim kao krstač. Ali evo večeras smo se ovdje svi lepo pomešali i svi delimo tu te dobre vibracije i tu dobru energiju ovog mesta. Da, sve je to istorija i sve je to deo nekog života i Tabor je deo mog života i srećna sam što je tako. Teodora, kako su tvoje sećanja vezana za ovaj restoran? Pa znate kako, moje sećanja su počela još dok sam bila dete. Pošto je ovo bio jedan naš ovaj porodični restoran, tako da smo mi bili česti gosti, zato sam dolazila čak i svoje adolescenciji i tu sam počela i da konzumiram alkohol prvi put, donosila sam i knjige da učim, pošto je mama ovde dolazila da snima emisije i onda sam ja u pauzi prelistavala, kasnije sam počela dolazim sa svojim prijateljima i prosto eto, ovo je one, te njene lepe emocije ove prenjela i na nas. Tabor je mesto okupljanja, druženja, smeha, neverovatnih priča, dobre muzike, setila sam se i Danke, Danke Novović, da, koja je pričala najlepše priče iz ovog restorana i evo verite mi sad se ježim i razmišljam o tome da su generacije ovde proživljavale možda svoje prve simpatije, ljubavi, poljubce, kafanske priče, lovačke priče, kako to već ide u kafanama, ali svako od nas koji je prisutan je pre svega prijatelj ove porodice, ovog restorana i jedne lepe tradicije beogradske. I plantaže Cabernet vrlo često pijem zato što je lako, ne mora mnogo da se jede da bi se pio Cabernet, a kada sam sita i kada jedem nešto dobro, onda pijem Vladiku, pijem Stari Bodrum, ovo mnogo volim. U retkim situacijama, pošto sam ja žena u godinama, pa ne smem baš mnogo da jedem, popijem čašu Barika, jer Barik stvarno traži vrlo pikantnu hranu koju ja naravno da bi ostala večno mlada izbegavam. Vitez vina Miša Ćiri zdravicu je namenio čoveku koji je stvorio restoran Tabor, Jovanu Mrđenoviću, takođe vitezu vina.